Nego što krenemo sa videom, puno vas me je pitalo, Guldenito, kako ja da streamam na Trovoću i ja da postanem streamer? U suštini mogu da vam kažem da je vrlo prosto, imate bronzu, silver, gold, platinum, diamond i master. U zavisnosti od broja gledalaca i koliko dugo streamujete, ući ćete u određeni program. Na osnovu toga dobijate određeni honorar, logično. To je takozvani Trovo 500 Blue program, jel tako? Od 8. do 12. decembra su napravili beta challenge. Svi streameri će biti formirani u 3 grupe i trebaju da razbiju tu betu, to je izazov. Neki od njih dobijaju nagrade. Ako niste streamer, možete da počnete. A detalje možete naći na njihovom kanalu koji se zove Trovo Live. Zapratite naš Trovo na kom ja streamujem radnim danima, Stevan vikendom. Dobro došli ljudi u najnoviji video, u današnjem klipu, kao što možete da vidite. Idemo, znači u auto sam trenutno, idemo da kupimo najjaču traku koja postoji. Zalepit ćemo je na dva stupa od zida, zaletit ćemo sa jugom, raspršće se jugo, svašta nešto danas će se desiti. Bacite like. Da krenemo, idem kako se zove da nađemo tu traku. Stigao sam kući, uglavnom šta sam kupio? Kupio sam ovo neka Tesla Extra Power, traka za Universal, znači može ljudi da se lepi, ne znam, bojler, bubreg, ono, vidite, može bilo šta. Sad ću da snimim juga šta se desilo s njim. Sa strane i dalje blatnjam, nisam očistio ono blato od prošlog klipa. Vidite da jugo stoji krivo, neki fanovi su uzeli i pomerili ga, kako to znam? Pa evo, pogledajte ljudi, znači, neko je uzeo i ovako ga je gurao, razumete? Pomerio ga je ljudi skroz u stranu i sada je jugo u krivu parkiran. Tata, ovo je tvoja reakcija na Tesla Extra Power. Lepleću traku. To si mi kupio za rođendan? Da. Srećan tata, 21. rođendan. Hvala, lepo sine. To je toliko jaka traka da možeš da builduješ s njom, vidiš? Da. Da napravimo tegove. A možeš i kombi da vučeš sa tvojim Mercedesom, hoćeš? Nemoguće. Hoćemo za neki drugi video da probamo. Kada razbiješ branik, lupiš u zid, on se raspadne, uzmeš ovaj selotep i zaleti. Zato sam ga platio 500 eura. Zato je preskup tako. Gde ćeš ti jugom da prođeš sa 100 na sat odavde? Zaletiš se... Ne dam ja ovo. Zašto? Pa to si mi kupio za rođendan. Gledaj ljudi, ipak moram da idem da kupim još trake, ovo nije baš dovoljno. Gde je moja kuća? Dođi, Vucka. Ne! Uzet će mi trak. Ja dam ti moj zube, jer te ima kod zubara. Bavo, ne te ima. Gde? Vidi, Vucka. Pop. Ne, to je 1000 dinara. Ne, to mi je. Podeći da vraća, gde je? Pali si jugo posle 10 dana. Da vidimo, da vidimo ljudi kako će tata ući odavde. O, ja ne znam da ga upalim. E, ključ ti ovde ostao. Koji ključ? Pa ne, i Fiat Punto. Nacrtan je Fiat Punto. Mislim ljudi ovo upaliti, šta mislite, posle 12 dana. Nemoguće da je isparilo gorivo. Eto ga, bravo tata. Ja uvek vozim pod rušom, ne moraš da spustiš. Opasan auto, ovo je opasan auto. Tata, pali brisače, jedno svetlo ne radi. Ja! Šta sam ja to kupio? Uzeo sam ljudi jedno ovo, znači 8 ujutro, jebe ga ljudi, lajkite klip, ustao sam u 8 da biste imao klip. Imamo 5 ovakvih traka, vidite. Ovo je širina 5 metara, ovde ćemo da zalepimo i tata će sa jugom da se zaleti ovako. Ovako će da udari. Bam! Ha! Vrata ti se otvore. Vrata ti se otvorila malo. Inače, ovo je blato još od pre 3 godine. Znate ono ljudi što sam snimao klip pre 15 dana nisam očistio, zato što jugo ne mora generalno da se čisti, on će sam, kako zove na otpadu, da se očisti. To je to! Ali još nazad da bi se zaleteo. Još, nek dodirne. Još. Još slobodno, morat će ljudi. Dobro je. Dobro je, kad je već pomerio žudinje. Tata, pa što si udario žardinjeru? Ja sam rekao još. Viš sad si mi ogulio žardinjeru. Ja vidi stvar na auto ostalo. Nema veze. Mislim namjerno sam to uradio. Da misliš da oko ove bandere, da oko nje botam? Da ide preko cele ove bandere pa ovamo. Jedino tako može, nikako. Ali ovdje nemaš gde da provučeš. Jesi ti neki mađioničar? Ovako ovdje gore ga, wow! A što ako odvalim kapiju? To je ta skupa. Ova je baš opasna skupa. 10 eur. Pogledaj koliko je jaka. Pa nije uopšte jaka. Slušaj, ovo ne radi na lepak, ovo radi zato što je ovo platno. Vidiš da samo od sebe puca, to je neka specijalna za druge stvari. Ovaj selotep može kombi da šlepa, to sam ti rekao. A rekao si za ovaj, ovoj sam 10 eura platio. Ali to je za specijalne namene. Če ovo držati, tate, šta misliš? Pa nije. Boga mi utegnute. Ne znam za šta je namenjena ova siva traka, ali je jako veliko sranje, ova dosta jače lepi, tako da nju ćemo baš onako da izlepimo svih 5 komada. Još 5 traka imaš. Vidite kako je ovo ovdje već debelo. Ima jedno 100 slojeva, sigurno. Vidite.
još i dalje radimo. Po mom nekom mišljenju ovo izgleda dosta čvrsto, znači ljudi vidite kako je učvršćeno. Ovde gore je siva, ovde je sve čvrsto učvršćeno i ovde je dosta debelo, znači ljudi vidite, ovo je kao moja ruka. Kao što vidite, dosta je čvrsto, onako zategnuto da kažem. Tata, šta misliš, hoće li Jugo uspeti da prođe kroz ovo? Pa teško, ovo može šleper da šlepa, kad bi se sve zateglo u jedno, ne znam, ja se samo za kapiju brinem. Neće kapija otpasti, ne verujem. Neću ja da uvatim zalet, ti ćeš. Vidite ljudi, to slovo G nije otpalo, neki su hejtovali. Ovdje ne to raspršćeti se to, e neće ljudi moji, znači vidite kako je lepo slovo G, objavio sam sliku, bio i na Instagramu, stvarno vam se sve vidjelo. Skrno izgleda jako zategnuto, jako debelo, ne znam, vidjet će. Sve je spremno, možete da uđete na suvozačevo, pa ne može se vozačevo. I... bolilo čak i mene. Hoće li Jugo paliti? Ovo se namerno desilo, joj. Nije auto ljudi vlatnje, učinilo se samo. Otvori prozor, ste spremni? Ja jesmo, a ne znam Jugo jesmo li. Daj ga, isturiraj ga malo. O! Idemo ljudi. Prva i krećemo. I... oh, što se ugasio? Nije mogao da ide dalje. Ja tu moj selotep. Vidite ljudi kako se ovde zalepio. Je li jak selotep? Ne može Jugo da izdrži to. Vidio. Pa sjeba će mi farbu čoveče, nije se ništa desilo selotep. Dalje ljudi pre. Idemo nazad. I koliko dima. Još. Dosta. Tako. Evo ga. Sad je natero. Idemo tata, može jedan pun gas. Ali ne može, pa vidiš da i kapi odvuče, sve odvuče, ne može. Što? Pa puknut ćeš opet šajbna. Neće! Šta? Aj prvo još jednom, šta? Prvi put mi se činilo kao da ti se ugasio, sad stvarno neće. Evo, 4 sloja tog selotepa da zamotamo, možeš da šlepaš kombi, možda se šlepa. Lajku ti ljudi video da probam u nekom narednih video, ne mogu da verujemo. Ajde, još jedan sale da probam. Idemo? Idemo. Gledajte vi ovo ljudi. Ne može. Ne može, brate. Jedva. Pa lajsta mu otpala. Jel? Sjebao se. Pa vidiš ona crna dole na betonu. Jao, brate. Jedem u lajstu. Čekajte ljudi, vratit ću. Visi sa druge strane, Juga. Idi obiđi. Moguće, ovo sjebao se stvarno. Čekajte ljudi, da odvalimo. Evo ga. E, tako. Ništa ljudi, ovo ćemo zaponeti. Ovo ćemo zaponeti, evo izvolite. Dobro, ne treba mi dešiti. Čekajte ljudi, stavit ćemo ga, vratit ćemo. Vrat ćemo Jugo u dvorište. Ajde, čekaj. Ovako pa. Nek stoji to tu, radi sad ova lajsna. Ne mogu da verujem, brati, da se ovo desilo, ljudi moji. Pogledajte, ove neke lajsne su se odvalile. To je s ovih strana, vidite sad kako ima ovde nekih pukotina, ono, gledajte. Vidite kako je ovdje rđavo, sad nema lajsni. Ovo je bilo to ljudi što se tiče ovog videa. Malo mi je žao zbog lajsni, a dobro, kupit ćemo novi, bolji, jel' tako? Jugo. Jugo? Da. Pa dobro, Mercedes nećemo još uvijek, polako. Vidite ljudi koliko ovo iz jednog dela, sad ću ja to da skinem. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal. Do sljedećeg videa, zlatni brat vas ljubio vrat, nemojte da lomite lajsne, ćao.